mislim da smo i pre to dosta pričali, pa posle smo pričali i mora da pričamo, mora da pričamo. Ja sam trenutno prezident. Mislim smo stigli do jedna atmosfera i situacija koja je dobra za budućnost na Hajduk i smo uspokojili situaciju da se radi mirno i da trsimo ovo što nam treba na budiši. Dar Agu je minal jedin kratki trening period koji je radil dosta dobro, osjeti se dobro, mislim da 99,9 imamo trening danas popodne, ako ništa ne se desi, on će biti u kadar 18. Osek je jedna dobra, kompaktna momčeta koje ne je lako da pobediš, ali mislim da nije ako igramo našu igru koju smo igrali ovdje u polju, bi bilo normalno da ostavimo 3 boda u kuću. Momčeta ne se igrali 2 nedelje. Usetim da ova nedelja se trenirali dosta dobro i hoće da izigrat jedna dobra utakmicu, da zaradvam i da bude zadovoljni sve navijači i torsida. Treba ni potkrepu, to je normalno, a u kući imamo svegda dobro potkrepu od sve navijači. I neka da bude jedna subota, da bude jedan praznik odnovu za sve koji navijaju za Hajduk.